4 za Dubrovnik. Izlaz A7. Ej, prijatelju, da popijemo po jedno piće. Ne mogu, moram kući. Čeka me Jelena. A i glava me nešto boli. Upravo si, i mene nešto zabolela. Muti mi se. Znaš, prijatelju, ja ću da te otpratim do kuće. O ne, ja ću tebe da otplatim, pa ti se žuriš. Dobro, sve. U majku jedva čekam da legnem. Kad je ovako vreme, spusti mi se pritisak. Eto vidiš, a meni se diže. To je zbog omorine. Da te nazovem telefonom da vidim kako je prija. Nemoj, molim te, možda spava. Da je ne probudiš. Znaš, čućemo se sutra. Dobro, kako ti kažeš.